Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. Danas sam htio da napravim sobu za brewing stand i brewing stand. Znači, ako znate, ja sam unesem te svoje željne one, znate. Ovako, znači, pošto sam svaku sobu u ovom sad, osim runika, napravio od drveta. Ovaj put sam htio da napravim od kvarca. Idemo napravimo kvarca. Znači, ako niste znali, kvarca pravi ovako. Ovo je malo, sine, bože. Idemo još napraviti. Idemo uzeti ovo. Pa ćemo sve pretvoriti. Ovako, pa se to može vratiti, ponovo nije problem. Ako zapali, jebat ga. Šta će, ja mislim da imamo dovoljno. Išao sam nedar, kopao sam ovaj nedar kvarc i soul sand. Soul sand, imamo baš ono dosta. Genijalna je soul sand. Evo ga, tu je soul sand. Tu će nam treba da zasadimo onaj nedar vrt. Ajde, izlazi bola nebija. Znači, ta cijela soba sam želio da bude od ovog. I ne znamo će li ovo biti dovoljno. Pozovi kad si sama. Tako, i ovo skidamo. Op. Ovo ćemo postati. Ovo je najvrijednije, ćemo mi ovo biti dovoljno. A ne veze, pa ću ja od narednje epizoda, ću ovo sam sve popuniti. A to ne vjerujem da će ovo biti dosta. Pa imam dva šteka i četiri. To nije dovoljno, se ovo popni. A možda i krov budem pravi od nečeg drugog. Vidje ovo prokopa, sve živo ova krampa. Možda i mognemo da savršimo. Ali falče nam malo kao što vidim. Jao, šta sam uradio, jao, ne. Morat ću ponovo ovaj krov da srušim, pošto. Ovaj efficiency 5 dere, razumijete, guzove. Znači, ovaj ovdje dio mi nije potreban, ajde kupi tu. Niti ovo i ovo. Pop to. Znači sad idemo. Vidite, to se znači neće ni vidjet. Znači imat ćemo dovoljno kvarca da popunimo. Tako. Napravit ću dva brewing standa i vidjet ćete kako ću lijepo da uradim ovu sobu. Znači, ovdje će mi biti jedan brewing stand, tu jedan i tu jedan. Znači, bit će tri brewing standa, znači koliko mi treba cobblestone, 9 cobblestone i 3 ona štapića. Znači, 9 cobblestone, dajem 9 cobblestone, uzet ćemo ovo sve. Ajde, ostati, sad ću ga prepoloviti. Tako i to. I 9 cobblestone i 3 ta. Da ćemo napraviti. 1, 2, 3. I ovako, i treba 3 brewing standa, baš izgleda ono bože, i dva... Znate ono što mislimo? Kako se ono sad pravi? Ovako. To mi treba. Treba će mi dva ova. Ovako, bože ova. Tu ćemo bez toga, tu i tu. Idemo da postavimo brewing stand, bros. Tu ćemo brewing stand tu i tu. A ovako i tu i tu. Tu i, na sas, nijem kofi, moram da nijet vodu. Ajde, ćemo na brzinu da uradimo. Kofa, gdje mi je kofa? Čim je kofa? Joj, bože dragi, gdje sam kof? Aha, joj, tu, taman dva treba.
I gore smo napravili one putiće, baš slijepi, aha. Pozovi kad si sama. Eto, napunili smo. Sad idemo dole da napunimo ono. Znači, potion trebaju, treba glas, tri glasa i dobijemo tri bočice, prazne bočice. A za potion treba, možemo napraviti, možemo od nether warta praviti, ja mislim, jesu od nether warta, ovo gdje ću ja buta. To se pravi od nether warta, ovo ono, od svačeg poča, sine, bože! Šta to ti, volan, radiš? Pa nemam smaka tu ovdje iznad glave. Znači tu je naša usavršena sobica. Sobica. Nemam na nešto ovdje u pešnicama, nešto bože. Nije ništa. Znate, vidite, znači sve prostorije koje ja radim od drveta, ali ovu prostoriju i ovu prostoriju smo uradili od različitih materijala. Ovu smo napravili od kvarca, a onu od kablestona. Ali dobro, od kablestona zato što, ono, bože, razumijete. Idemo, dostavimo ovo. I šta nam još, natrava nam iron više. I hajmo malo ruda, šta nam fali? Fali nam dijamanata. Najmanje imam dijamanata, ali mogu da ih nađem nikako. Puno kopam, ne mogu da ih nađem. Stvarno mi je to nekako mana za te dijamante, pošto ono, bože. Znači imamo još 3 minuta da snimamo. Ajmo idemo vama, tu smo kopali prošlu epizod. I sam ponio bakli 6, ajmo da će vidjeti, imam kola kod se bišta pića. Ajmo idemo kopat. A ja vi ne vidite, joj, moram stavljati baklje. Na to zaboravim uvijek. Idemo. Vidite kako je dobra ova krampa, kopa bože. Idemo tu da ostavimo. Kopaj. I ja mislim da ne... Emeralds. Tu imamo sil, onaj fortune tree, tu, braca moj, dobili smo 3 emeralda, ljudove. Tri emeralda. A baš mi je žao što na iron što ne dobijam tu, baš mi je žao, ali nema veze, ali zato dobijamo na dijamantima, dobijemo po 4 dijamanta, 8 dijamanata iz jednog bloka, razumijem. Tu stavi. Idemo dalje, razvalit ću ti žvalje, ako ti razvalim, bit će balaje. Emeralds. Što je ovo? A, ovo je gold. Mislim da je barbo. Ja, učilom se. Učilom se neka bolja ruda u stvari. Ono gold, ono bože gold. Gold je bože, stvarno nisam dugo bio rudnik, ono. I čao, ja idem. Brat, ono bože, poludio lik. Jo, ljudne, ništa nismo našli, šta je ovo, neće, što smo upokupili? A lapis lazuli, bogite, šta će mi tu, oj, lapisa, bogite. Kako lijepo lapis izgleda, ono, ko da je, oh ti boga, šta smo lapisa dobili, bože, ono. Ajmo još malo da kopamo i da privršimo epizodu. Ja to jednom 64. Aha. Nije, gledaj koliko sam dobila, 2 šteka. Pozovi kad si sam... O, neću ovi dijamanti odavno odsan. Isto, mi nijem baklje više. Uzi baklje. Pozovi kad si sama. I, znači, ljudne, ja mislim da je to za ovu epizodu. Znači, ja ću malo kopati i ono, ako ne nađem nemala, pa... To je, ja mislim da je to za epizodu. Uuu, sine bože! Mogla me sad, da se nisam skoncentrisao na erola, bože, ono, razumijete. Ja mislim da je to i čao. Ćao!